Ovo su Đurine kućne črolije, treći deo. Svima vam se desilo da ne možete da stavite kapu na glavu, jer vam pri tome smeta nos. Taj ćete problem jednostavno da rešite. Kako? Kapu ćete lakše da stavite na glavu ukoliko vam smeta nos, ukoliko je stavljate od zada. Međutim, ukoliko imate repić, to može da vam zasmeta u toj radnji i zato je najbolje da kapu stavljate spreda, ali u većem luku. Jel fe? Ili paraboli, kako to naš narod kaže. Eto ga, kapa je već na glavi. U ovoj emisiji daću vam nekoliko sitnih, ali korisnih savjeta. Svima vam se desilo da ne znate šta da radite sa zubom koji vam je ispao. Ne bacajte ga. On može vrlo dobro da vam koristi. Ukoliko imate neki lak, možete da ga obojite u neku drugu boju, a ako je on šupalj, još bolje. Biće divan mali privesak za ključeve, male ključiće od vašeg deteta. Međutim, još jedan bolji savjet. Imate li kod sebe, a sigurno imate praznu limenku od piva, ubacite unutra jedan zub. Vidite, već malo zvecka. Međutim, ukoliko vam ispadne nekoliko zuba, još bolje. Sve ih ubacite unutra i tako ćete dobiti prekrasnu zvečku za vaše dete, koje će ono sve koristi kada se igra ili u nekoj sličnoj situacijama. Vaše dete će biti srećnije što više vama god bude ispadalo zuba. Znači što manje zuba u vas, više u detetovoj zvečki, manje zuba, više zabave za vaše dete. Međutim, pivsku ovu limenku možete da koristite još na neke druge načine. Jedan od najboljih načina je za to ukoliko želite da uvučete iglu u konac. Pivska limenka poslužit će na taj način kao podmetač za glavu. Ulubimo je malo tako da ima glava svoje mesto da može da dihtuje. Tako ćemo mnogo lakše, ukoliko glavu stavimo na pravo mesto, izvadimo iglu, zabodemo u sto i mnogo lakše ćemo da ciljamo, jer nam je glava na sigurnijem mestu i čvršćem položaju, jel te? Još jedan vrlo interesantan savjet. A da, zaboravili smo parabola. I kapa je ponovo na glavu. Kardamfil se naput sprema, kaže stara narodna pesma, a ja kažem kardamfil, na tebe je red. Svima se dogodilo da ne možete da ostranite garež sa prašine. To ćete lako da rešite ukoliko uzmete ocat na jednu ruku, a ulje na drugu. Ako trljate pažljivo u smeru kazaljke na zidu, rezultat će vas prosto iznenaditi. Na jednoj ruci ostaće prašina, a na drugoj garež. I za kraj još jedan mali savjet. Desilo vam se da ne možete da počnete sa guljenjem kengura, jer i njegova koža zapinje. Počnite od repa i ta će vam radnja ići kao od šale.